Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinja. Danas, kao što možete da vidite, ja stvarno nemam ništa od namirnica, ali vrlo sam ozbiljna kad to kažem. One osnovne namirnice koje ima svaka kuća, ja ću da vam pokažem jedan idealan recept koji možete da pripremite za vašu porodicu. Sigurna sam da ćete da probate ovaj recept što pre, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Pripremila sam kilogram brašna, pa ću da stavim ovako u jednu veću posudu. Ovdje imam 1,5 kašičicu soli, 500 ml mlake vode sam za sad pripremila i dodat ću 10 grama suvog kvasca i 1 punu kašičicu šećera. Dodajemo postepeno vodu, kvasac i šećer i mesimo. Ukoliko bude potrebno da sipamo još vode, dodat ću mlaku vodu, pa ću da vam kažem koliko sam tačno vode potrošila. Uglavnom, testo treba da nam bude ređe, onako mekše zamešeno. Ja sam ukupno potrošila 800 ml vode da bi dobila ovako fino meko testo. Zavisi od brašna. Ja koristim brašno za sve namene, tako da znate. Kad ga ovako lepo umesimo, pokrijemo folijom i čekamo 10 minuta da naraste. Pripremimo malo mlake vode pored, pa čisto samo malo da nam se ruke ne lepe za testo, premesimo blago. Samo prebacujemo testo, znači ne mesimo kao obično testo. I opet pokrijemo folijom i čekamo 30 minuta. Ovdje sam sipala 2 kašike ulja, pa ćemo sad umjesto vode pa malo ulja da stavljamo i da preklapamo ovako testo. Jako je lijepo, vazdušasto. Vidjet ćete kad budemo ispekli ima da bude kao duša. Jeste da se malo čeka, ali ako hoćemo da imamo predivan hleb, onda moramo ovaj postupak raditi. Sad kad sam premazala uljem, pokrijem ovako folijom i ovo je zadnji put, sad čekamo sat vremena. Evo, posle sat vremena, puno balončića. Tako je mekano. Malo ulja na ruku i da odvojimo samo testo od ove posude i da stavimo preko stola. Testo je jako lepo i sad po želji sečemo veličinu koju želimo, može manje, može veće, i oblikujemo blago loptice i stavljamo ih, čekamo 5 minuta da narastu. Evo, sad možete da vidite koliko balončića ima ovo predivno testo, to je prepuno, tako lagani kolačići. Sad ih samo 5 minuta pustimo ovako da odmore. Stavila sam 1 kašiku brašna i ovdje dodajem vruće vode, 1 čašu, pa mutimo da nema grudvice. To nam treba za premazivanje ovog testa. Isekla sam papir za pečenje, kocke, onoliko koliko je dovoljno da jedna ova pogačica stane na ovu kockicu. Ruke obavezno umočimo u brašnu i vodu, da se to lepo odvoji, i ovdje sredinu probušimo, da napravimo ovako otvor i stavljamo na papir. I ovako malo raširite i čekamo malo samo da narastu. Rernu sam uključila na 250 stepeni, znači treba na najjače da se uključi, i pleh sam stavila u rernu da se zagreje.
obavezno sad za ovu tečnost ovako malo pokvasimo ovo testo da dobije još ove balončiće. Čekamo da se rerna zagreje, a onda ćemo da pečemo. Vodite računa, pleh je vreo, znači i okrenemo ga kontra i spustamo papiriće na vreo pleh. I vraćamo u rernu na 250 stepeni 6 do 7 minuta. Pogačice su gotove, pekla sam ih 10 minuta da znate da dobiju ovako lepu boju. Sad su se prohladile, sad možete da čujete kako to lepo šuška i kako je puno vazduha. Evo sad možete da vidite koliko je to unutra vazdušasto, puno rupica ovih balončića vazduha, stvarno predivno, tanka korica, to je znak da je savršen hleb. Sigurna sam da ćete da probate po mom receptu, možete i sami da vidite koliko je to divno i koliko je to mekano. Moje deca su oduševljena, kad god imam vremena pripremim za svoju porodicu, verujte mi, mast, aleva paprika ili domaći kajmak, nema ništa slađe. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima, sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.